Drugo, glavno moje današnje skupštinsko pitanje, koje smatram vrlo aktuelnim, je priča o donošenju uredbe o koeficijentu formule za obrađivanje visine obeštećenja. Znači, svi mi koji smo poverioci, znači, naš naziv je poverioci restitucije, već 7 godina zapravo smo prevareni, jer čekamo nešto što je obećano da je trebalo biti urađeno još pre 7 godina. Poslednje obećanje je da će biti urađeno do kraja ove godine. Kraj godine se bliži, ja smatram da je krajnje vreme da pošaljem, da zatražim, da zamolim Vladu i Ministarstvo pravde i Ministarstvo finansija da učine nešto po tom pitanju, da se ova uredba hitno, po hitnom postupku donese i naravno onda da je mi poslanici usvojimo i da se prema tome krene, znači ono što stoje, da ne sme ni jedan predmet da se stavi ad acta, svi predmeti moraju da se obrade. Mislim, oni su do sad po meni morali biti svi obrađeni, ali ja znam da nisu. Znači, moraju biti brzo svi angažovani da predmeti budu obrađeni i da se uradi ova računica obeštećenja, s tim da iznos obeštećenja ne sme biti, pošto je bilo reči o umanjenju, ne sme biti umanjen za više od 10%. Što je prihvatljivo, znajući da nema dovoljno novca i tako dalje. Podsećam da je svojevremeno više od 2 milijarde odvojeno za namenu upravo obeštećenja. Jer mi sad najveći broj ljudi imamo isplatu obeštećenja. Jer 70 godina je 70 godina. A to znači da na mestima nekadašnjih nekretninaca žive neki drugi ljudi i da se nalaze neke druge zgrade, da su na zemljištu, zemlji nečijoj i parcelama nečijim, a to ima veze s ovim zakonom, država je prodavala i naravno gradilo se nešto drugo i vi ne možete sad sve to srušiti i vratiti unazad, znači onda to se pretvara i ide kao obeštećenje. Znači, to je veoma važna stavka da se ova uredba donese što pre. Stalno obećavaju, zvre telefoni non stop u Agenciji za restituciju, narod pita, mnogi predmeti su i obrađeni, ali nije započeto, naravno, vraćanje. Prvo mora biti doneta uredba, ponavljam, hitno, a onda potom odmah započeti sa vraćanjem u novcu ili substitucijom tog obeštećenja. Pod drugom stavkom vezanom za ovu uredbu i za zakon koji smatram neustavnim, koji je donet i dobro je što je bar donet, jer nismo sramote za prethodne vlasti da ga nisu doneli. I mi smo jedina zemlja na svetu koja zapravo nije obavila restituciju i to je velika sramota, kao što smo jedina zemlja koja je poslednja u mnogim stvarima i moramo da priznamo našu bruku istinu, ali zato moramo svi da se trudimo, ali zaista svi, ne samo za sebe, nego zaista za promenu zakona, za uređenje ove zemlje, a početak je vraćanje. Jer kako ćete vi sada, kada legalizujete neki objekat i odlučujete da li da ga legalizujete ili ne, a koliko sam videla, 1.650.000 ima nelegalizovanih objekata, sad prelazim na ovu temu koja je u toku, i još i više nego što je to ta baza podataka dala. Znači, vi zapravo imate na nečijem tuđem zemljištu i tuđim parcelama izgrađeno nešto što sad štete da se ruši. Prema tome, mi u suštini, dok ne raščistimo vlasničko-svojinske odnose, ko je vlasnik kog zemljišta, koje parcele, kog vodnog zemljišta, koje šume, bilo šta da je u pitanju, mi ne smemo započinjati, odnosno država ne sme prodati ni pedalj te zemlje, ni pedalj, ne sme graditi tu drumove, ne sme graditi tu mostove. Jednostavno, prvo se uradi ovo, to je logično, ljudima se vrati, zna se imenom i prezimenom ko je vlasnik, a onda je vlasnik taj koji nekome to može da proda.
Ono što je za krivično gonjenje zvuči oštro, ali je zaista tako, to je da 7 godina smo mi svedoci da se zemlja prodaje domaćim i stranim tajkunima. To je prosto činjenica. Prema tome, to se nije smelo raditi i za to neko mora da odgovara. I to se, znači, sada opominjem, ne sme apsolutno u ovoj zemlji ništa nikome prodati, ni domaćim ni stranim, dok se ne raščisti pitanje restitucije, vraćanja vlasništva i obeštećenja. Znači, to je broj jedan od čega se počinje. E sad, kad govorimo o legalizaciji, mi imamo toliko mnogo nelegalizovanih objekata da je to sramota. Takođe, postoje i takozvane urbanističke dozvole. Ja sam bila direktor kliničko-bolničkog centra Dragiša Mišović. Nažalost, tamo je pala i bomba, vi znate. Mi smo imali rekonstrukciju objekata i znam koliki je dug bio taj proces i put da se uopšte dođe do svih tih dozvola i da se na kraju objekat otvori i postane za upotrebu spreman. A to je bolnica u pitanju, tu ljudi treba da se leče i to je neophodno da imamo što više bolnice, što veće kapacitete kreveta i svega ostalog. Znači, upotrebne dozvole nisu imali mnogi objekti, koliko vidim, u zakonu, ali oni smatraju da oni bez obzira ako su imali građevinsku dozvolu, a nisu imali upotrebnu, da mogu da idu dalje slobodno i komotno u proces legalizacije. Ja se s tim ne bih složila, ja bih onda sve apsolutno isto tretirala na isti način u zakonu. Što se toga tiče? Što se tiče, naravno, izuzeti su oni trajni objekti koji ne mogu da se ruše, ili tako? Oni ne, mislim, koji su trajni, a izgrađeni na tuđem zemljištu. Opet se vraćam, shvatate koliki je problem čije je zemljište i ko je vlasnik. Znači, država je od 45. 6. kada je nacionalizovano sve, raspolagala time. Međutim, država sad mora da shvati da mora da odvoji novce, da vrati pravim vlasnicima i da onda jednostavno polako tako i ulazimo u kapitalizam, jer će onda ti vlasnici prodavati. Onda neće država sve prodavati i uzimati sa sebe. To znači, ne može mi niko odgovoriti i reći para nema. Ne, para uvek ima. Ja sam bila na funkcijama upravljanja i domaćinski sam poslovala i para je uvek bilo. Znači, samo zavisi kako ćemo mi raspodelu tog novca napraviti. Ako napravimo raspodelu u korist u ovom trenutku najbitnije stvari koje treba da rešimo, a to je vraćanje oduzete imovine kroz, naravno, obeštećenje u novcu ili substitucijom, onda jednostavno je to broj jedan stvar zašto treba da odu novci. Novci odlaze, mi smo se obrukali, mi smo na generalnu skupštinu koja je održana sad skoro u Njujorku poslali 70 ljudi i njima platili ne znam koliko stotina hiljada evra i tako dalje, vrhunske hotele i sve ostalo. E sad ja se pitam, ako za to je samo jedna kap u moru, takvih kapi u moru ima mnogo, po milion evra ovamo, milion evra onamo i tako dalje, do milijarde i milijarde. Pa ako za sve to ima, onda će morati da bude i za ovo obeštećenje. Time ćemo konačno zakopati ratnu sekiru, nećemo više biti mi i oni, bit ćemo svi građani zemlje Srbije koji će se boriti da Srbija vrati ugled koji je nekad imala i koji će živeti daleko bolje, zemlju koju ćemo uređivati, stručnjake i one koji imaju znanje, stavit ćemo na prava mesta da se to znanje iskoristi i naravno iskustvo. I polako, polako, sve ovo što je razrušeno i uništeno, ne mislim bukvalno razrušeno, vratit ćemo u neke normalne tokove. Naravno, za to će biti potrebno mnogo godina, mnogo vremena, to će nastaviti neke druge generacije. Tragedija što su nam te mlađe generacije u stotinama hiljada otišle već i mi moramo učiniti nešto
ovde, da oni vide da se ovde nešto zaista menja, da bi se vratili u svoju zemlju, da bi njihova zemlja posle bila tu. Ja se opet vraćam da je populaciona politika rešenje za mnoge probleme, pre svega teritorijalne, a da je poljoprivreda rešenje upravo za tu finansijsku situaciju zemlje Srbije. Ako vratimo ljude na selo, a ja sam kontaktirala, ja sam predsednik i osnivač Uzgred udruženja za demokratiju Davidović Gror. Kažu, to je kao bilo nešto staro. Nema staro i prevaziđeno, to je sve isto. Demokratija je demokratija. Ta reč je sad evalvirala jer je zloupotrebljena. Mi hoćemo da je vratimo njeno pravo značenje. Ono što je bitno, i onda se borila za neka socijalna rešenja, i onda se borila i za seljaka i za radnika, kao naravno i za građanina i, da kažemo, urbanu sredinu. Znači, Demokratska stranka je oduvek bila znak za borbu za sve zapravo kategorije ljudi. U ovom slučaju, oni koji se vrate na selo, a zemlje ima, samo je bitno da se ne prodaje strancima, će razviti poljoprivredu, poljoprivreda, naročito to, zdrava hrana, organska hrana i tako dalje, proizvodi, proizvodni proces do kraja, će doneti pare i napuniti budžet. Pa će biti onda i za zdravstvo i za prosvetu, neće morati Nemci da nam štampaju naše knjige, nego ćemo mi štampati svoju istoriju, kako može jedan Nemac da piše istoriju zemlje Srbije. Ne može. Znači, mnoge gluposti i mnoge neke stvari koje su zaista apsurdi smo imali prilike da vidimo, doživimo i naravno šta možemo i da prihvatimo. Međutim, nećemo prihvatiti, borit ćemo se protiv svega toga. Za sada ja samo saopštavam da što se tiče legalizacije, takođe mora proces da ide brzo, mora da se to obradi za kratko vreme, to bi i digitalizacija, naša premijerka se time najviše bavila, tako da jednostavno više to nije samo na ljudima, da kažemo na faktoru čovek koji radi administrativac, nego imamo i te kompjutere, informacione sisteme i sve ostalo, i to mora brzo da se uradi, jer mi faktički živimo potpuno u jednoj nelegalnoj zemlji, jer nam je sve, kao što vidimo, nije legalizovano. A sad da baš rušimo sve kuće koje su napravljene, pa i to bi bilo šteta. Znači, tu treba odvagati i odmeriti šta je pametno i kako je. Naravno, ta se legalizacija mora platiti. I eto para za opet punjenje budžeta. Znači, kad razmišljamo i imamo ideje, onda možemo uvek da rešavamo probleme kroz neko čak možda i kratko vreme. Znači, ja završavam jednim optimizmom da ovde može još mnogo toga da se uradi. Što se tiče drumskog saobraćaja, po meni, ja sam to govorila i u vreme prethodnih vlasti, po meni glavni put, jer ovde vidim da se neki autoputevi i putevi grade po 10 puta, znači toliko se svaki put loše urade da mora da se ponavlja, kao i u Beogradu, jedna ulica i po 10 puta. Ja neću da ulazim u to šta je tu, da li je tu korupcija, da li je tu provizija, da li je tu pranje novca, ili je tu prosto odabir neke nestručne, tako, nestručne neke kompanije koja to radi, ali jednostavno ne smemo da dozvolimo sebi taj luksus tog bacanja novca, nestručnog rada, zakrčenih ulica, haosa u gradu i svega toga, već kad radimo nešto, uradimo ga jedan put ljudski, da treba, ako treba, 100 godina. Znači, tako isto i za puteve. Putevi, za nas je najbitniji put da izlaz na more. Znači, to je davno bilo reči, još u vreme, koliko se sećam, Velje Ilića, ali ni on ništa nije uradio, ni posle njega niko ništa nije uradio. Znači, ako se radi taj put, Ibarska magistrala i tako dalje, i nešto se već uradilo, onda treba sa Crnogorcima razgovarati, jer i oni se tu pitaju i oni tu ulažu novac, i konačno napraviti put izlazak na more. Da kao što se do Hrvatske stigne za 6 sati, da do Crne Gore može da se stigne za 4-5 sati. I to bi bila velika stvar za sve, ne samo za turizam, nego i za ostale, tako, za privredu uopšte. Time bih završila ovu priču vezanu za teme legalizacije, za teme drumova i puteva i tome slično. I naravno,
očekujemo da što pre dobijemo obaveštenje da uredba doneta, da se uredba sprovodi i čekamo da nam jave da su naši predmeti obrađeni, završeni i koliko toliko, ja sam rekla, neka to bude simbolična cifra, ali da se zna da ono što je jednom oteto mojim precima, meni kao nasledniku bude vraćeno. Jer to je pravo i pravda. Hvala vam lepo.